Hrvatska će protiv Argentine tražiti plasman u drugo vezano finale svetskog prvenstva u fudbalu od 20 časova na velelepnom stadionu Lusail. Brazilski napadač, Ronaldo Nazario pomno prati dešavanja naročito, pošto je njegov tim ispao od Hrvatske, a sada se sastaje sa ljutim rivalima. Kaže da neće biti licemeran, već zna za koga će navijati. Ne mogu vam dati odgovor u ime celog Brazila, ali mogu u svoje ime. Bio bih srećan zbog Mesija naravno, ali između Brazila i Argentine postoji veliko rivalstvo, pa ne želim da budem licemer i da kažem da bih se veselio pobedi Argentine, jer to nije istina, rekao je Ronaldo za Marku. Kaže da je Hrvatska slavila jer je Brazilu nedostajalo iskustva da sačuva vreme kad je vodio. Nismo znali da ukrademo vreme nakon što smo dali gol. Morali smo da budemo pametniji, to je jedino što nam je falilo da prođemo. Brazil je igrao jako dobro, ali mu je nedostajalo iskustva da zadrži tih 1:0, izjavio je legendarni fudbaler. Pohvalno je govorio o Hrvatima i čitavoj njihovoj selekciji, naročito o Luki Modriću. Impresivno je koliko trči, kako igra. Fantastično, tehnički je neverovatan, ali ne samo on, nego i sredina Hrvatske. Kako su nam sakrili loptu. Pripazite šta bi mogli da urade na ovom svetskom prvenstvu, rekao je Ronaldo.